96 minuta pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Na početku sam rekao, pa eto, sve što sam obećao ispunjavamo. Svakako da će gost u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus biti direktor javnog komunalnog preduzeća Toplana Valjevo, gospodin Janko Gagić. Tako je, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, od vas smo čuli zaista lepe informacije i zbog to je bio jedan od razloga zašto sam vas pozvao. Vi ste svakako ljubazno odazvali našem pozivu. Dakle, najavili ste da će gas u Valjevo stići, gasovod. Gasa već na gas i grejemo da budemo potpuno korektni na leto. Kakva je to informacija, koliko je pouzdana, ne sumnjam da ste, ne mislim da ste neozbiljan čovjek i da biste rekli tako nešto, a da nemate zapravo pokriće za to. Pa ja o tačnim datumima ne bih pričao, a ono što sam rekao, to stoji. Radovi su, toliko oni veoma brzo napreduju, ako je bilo problema, bilo je zbog eksproprijacija i tako dalje. Koliko znam, jedno regulaciona ta osnovna za grad Valjevo i prva, ona je već urađena, jer to radi firma koja sarađuje sa nama, pa eto, imam i te informacije. A konkretno, evo, već pre mjeseci po dana, kod nas su bili projektanti gde je određeno gde će biti meno-regulacijna stanica u Toplani. Ovo bi za Toplanu, za grad, za građane grada Valjeva značilo puno, jer ako sledeću grejnu sezonu, kažem ako, ja sam siguran da ćemo krenuti na prirodni gas, ne na ovaj komprimovani, onda ćemo konačno biti u situaciji da kažemo, je sad idemo 25-30% niže cene dole. Je li toliko je zapravo i komprimovani gas skuplji od prirodnog gasa koji bi treba doći? Trenutno je to još više, znači imaju 69 dinara je čitavih 50%, ali znači da uzmemo u obzir da eventualno bude i poskupljenja, znači ja sam siguran da možemo idemo sa 30% nižim cenama. To su zaista lepe vesti za sve građane Valjeva i hajde da se nadamo da će tako i biti, ali ono što također treba reći, dakle, gasovod najprej stiže u, da kažemo, industrijsku zonu u Bizernu i Hansgrohe, tako. Onda ono čime je moja izjava pokrivena, odnosno potkrepljena, to je zaključak vlade po kome gas stiže najpre, znači, iz industrijske zone u Toplanu, zatim ide Srbijanka, Valjevo centar, Krušik. To su sve meno-regulacijne stanice koje su predviđene. Što se Toplane tiče, mi smo u programu gradili, znači, taj gasovod, da ga tako nazovem, meno-regulacijne, koji je u samoj kotlani do ulaska u kotlarnicu, to je veoma mala investicija, a Krušik je po zaključku vlade, znači cela gasifikacija i kotlovi finansiraće država, tako da... Ova investicija je vredna 8,5 miliona evra, je li tako? Da. Sad, negde sam pročitao da, dakle, od merno-gasne stanice do same Toplane trebaju cevi dužine 15 metara da se postave, je li tako? To nije, da kažem, u čitavoj masi, da isti nije neki tako. Sjetna investicija, kažem, ugradili smo to u program, tako da nećemo biti iznenađeni, nećemo čekati. Rekli ste već, koliko će biti merno-gasni stanica postavljeno sada, kažem, uslovno rečeno, kolokvijalno, u prvom cugu? Pa to su Bizerba, Hansgrohe, Toplana, Srbijanka, Valjevo centar, Krušik, malih 7-6. Dobro. I hajde da se nadamo da će to pre što doći, dakle, i do domaćinstava u gradu koja se već greju na daljinsko grejanje, kada je Toplana u pitanju. Kada je ovaj posao u pitanju gasifikacije, toplifikacije, da li se planira i ove godine proširenje? Pa svakako, evo... Najprej vas pitam, ima li zainteresovanih? Je li vas zovu, je li traže da se priče? Pa zainteresovanih ima i investitora koji grade zgrade kolektivnog stanovanja. Najviše je zainteresovano individualnih kuća. Međutim, nekako taj besplatan priključak nije baš adekvatno prezentiran i tako dalje. Besplatan priključak znači da se oslobađaju takse, ona koja je bila po kvadratnom metru, što je pre ovog zadnjeg minimalne cene rada bilo 510 dinara, sad je, ako je neki za 17,8%, to je ta cifra. U saradnji sa gradom Toplana i obezbedit će dovoljan broj
toplotnih postanica. Međutim, sam priključak od postanice. Od vrelovoda do postanice, do podruma, to bi išlo na teret investitora, odnosno individualnih kuća, što opet nije malo. Da. Jeste li pravili neku kalkulaciju? Ne verujem da je ista cena s obzirom na udaljenost postanice i tako dalje. Pa nije ista cena i ne može biti ista cena. Najveći problem je smo imali sad i par zgrada se javilo koje su ranije nisu bile zainteresovane i šta se sad dešava. Umeđu vremena su izgrađene neke nove zgrade između i treba tražiti dozvole za prolaz, što znate u ovim našim uslovima koliko to traje. Ako treba dva, tri, dvoje, troje komšija da se obratite, da dobijete, to već uspora. Dobro. Hajde da postavimo ovako stvari, tamo gde je najgore, gde su najviše ljudi zainteresovani, gde imate najveći problem? A da je dosta ljudi zainteresovani, odnosno individualnih gazdinstava, domaćinstva da se to radi? Pa ima u centru, ima u negde u Poplukinoj gore, na duplim trakama. Znate. Mi gledamo svima da odgovorimo i da izađemo u susret i sad neki koji to ne razume, imam pozive svakog dana dok ne možemo tačno da sagledamo i da kažemo mi ne možemo odgovoriti na te uslove, a ne bi nikom želeli da kažemo ne možete se priključiti, odnosno ne možemo dati takav. Da izvinite na izrazu, bilo bi potpuno suludo da sad kažete koji govorimo o tome da treba da ste priključili ljudi, da se smanji to aerozagađenje. Usput, ne i usput, ali da to kažem da je to plana dosta uradila, zaista. Mada ja ostajem pri tome da što se tiče toplane, zaista je poželjno da se zgrade kolektivnog stanovanja priključuju dok individualna gazdinstva, ja bih ipak ostavio da sačekaju gas. Mislim da će to za njih biti jer oni dobijaju gas, što kaže, na pola metra od kuće ili će to sanduče biti na samoj fasadi, nema gubitaka, nema ništa. Kad je toplovod u pitanju, kako god dobro da ga uradite, što je veća dužina, veći su gubici, onda računi znaju da budu veći i tu problematiku bi ja izbjegao. Mnogi ljudi greše i sam sam se uverio u to kada kažu, kada se govori o tome da će doći gasovod u grad i da će se, dakle, da će moći da se greju, je li tako, da će moći da greje gradska toplana, da zmišlja o tome zapravo da će dobiti i gas u domaćinstvo, da će moći da koriste, dakle, uređaje na gas kao što su to šporeti i tako dalje i tako bliže. Ima li toga ili nema? Ima, što ne. Oni kad dobiju sanduče sa uređajima, odnosno tim malim meračima, oni mogu razvesti unutrašnju instalaciju, normalno ne sami, nego sertifikovane firme, mogu koristiti sve. Dakle, da će i to zaista biti jednoznačeno pojeftinjenje. U svakom slučaju, gas jeftinio struje, ako se počnemo samo od korišćenja. Pa, po meni, ono što je najbitnije, to je smanjenje aerozagađenja. Pa, ako nešto košta nešto više, ono, ipak treba ići na to. Treba o tome razmišljati. Kad ste pomenuli već aerozagađenje, znamo, evo, kada pratimo koncentraciju čestica koje zagađuju vazduh, uvek je novo naselje, tako kažem, u piku, ali ono što je dobro, hoćemo da kažem i to, da se znajme, danas treba da se otvori kontejnerska kotlarnica na gas u novom naselju. Pa da ne kažem da je otvaranje, ali danas puštamo u probni rad i pripremamo se za tehničke uslove dobijanja građevinske dozvole. Znači, očekujemo negde, znači u ovo vreme da izvođači, pošto ima više firme koje su učestvovale u tome, dole se stiže trele sa komprimovanim gasom i krećemo. U ovom prvom cugu, tako da kažem, predviđeno je, znači, obdanište i škola i normalno ambulanta je tu. Ono što smo pričali, to u nekoj sledećoj fazi, to je ambulanta, parohijski dom, pošta i tako je. Ono što bi ja posebno skrenuo pažnju, imali smo pitanja od ovih zgrada koje su građene za solidarne, da kažem. Solidarno stanovanje. Solidarno stanovanje i rade se novi. Mislim da više ne bi trebalo da se izbjegava toplana, jer mi ćemo ovde imati i do
između 15 i 20 hiljada dodatnih kvadrata koje će moći sa ovom kontenerskom kotlarnicom da greje. Dakle, treba pojasniti, rekli ste koji će objekti biti, dakle, povezani na to planu. Ambulanta, ono što je prvo, dakle, to je škola, obdanište, potom ambulanta, crkveni parohijski dom i pošta. Dakle, dve zgrade solidarnog stanovanja koje već tamo existiraju, koje postoje, one nisu priključene na to planu. Izbegava se. Mislim da to u gradu Valjevo konačno treba da prestane, da investitori izbegavaju priključak na to planu, jer evo, dobit će podstanice, to sigurno mogu da kažem, to je dogovor sa gradskom upravom i uvek imamo to na stanju i neće plaćati tu taksu po kvadratu. Tako da više ne mogu da kažu da im je to skuplje, a sami znamo koliko to znači, jer iako idu i na električnu energiju, ipak se električna energija proizvodi tamo negde, nije tamo negde, i u Obrenovcu i u Kostolcu, i povećava se zagađenje, jer zna se da troši ugalj, to je to. Hoćete da kažete zapravo da nisu ni ove dve nove zgrade koje se još zidaju, dakle, koje nisu, da i one nisu predviđene? Nisu. A koji je razlog? Kako su objašnjenja? Ja mislim da su one krenule ranije. Inače, sad po zakonu o planiranju i izgradnji investitor je dužan, gde god je moguće da se priključi na daljinski sistem grejanja. Nažalost, u gradu Valjevu i pored nekih naših upozorenja i gradskoj upravi i odeljenju za urbanizam, nismo naišli na to razumevanje i bukvalno zgrade koje su par metara, koje ne bi koštalo ništa, znači ni taj toplovod od vrelovoda, ne priključuju se na to plan. Možete da pomenete neke zgrade ako nije problem? Pa nije to popularno, ali evo, kad krenete od toplane prema centru, pa tamo gde je strela, već ima zgrade se zidaju i tako dalje, pa neke zgrade od ranije koje sada treba da se priključe, te se gradi centar, poslovni, te mislim, zaista, eto, mi to sve znamo, gledamo, upozoravamo, ali nema na CEOP-u, se ne traže uslovi od nas. Dakle, to bi nekom gradskom odlukom morao da se uredi? Pa meni je žao što je tako i evo iskoristio ovu priliku, mi od određenih struktura gradski dobijamo uslove za Beloševac i za Mrčić, ali ne dobijamo za centar grada. Mislim da je to ponašanje zaista. Ne bih teo da spominjem ni odelenja, ni tako dalje, ali velika šteta se nanosi i toplani i gradu Valjevu. Kada će Vidrag da se priključi na toplanu? Pa evo, sad su stvoreni uslovi, to nije velika investicija, treba dobiti dozvolu, vidjet ćemo da se može podbušiti, da se ne kopa put. Ako se mora tražiti dozvola, to ide zaista poteško i to će neutrali, ostavljen je priključak od te vojne ambulante, znači samo ispod puta i mi smo u Vidraku. I da si, da, tačno, tačno ste u Vidraku. E, dobro, sada, malo nas je više i što je dobro, tako sunce ogrealo ove zime, bila je topla zima, mada januar, kako ste mi rekli, bio hladniji ove godine nego 2023. Ali pretpostavljam da su ostvarene s obzirom na visoke temperature, na više temperature, neobično visoke temperature. Pa jeste, ali ima još novosti da prvo završim. Samo izvolite, naravno. Očekujem uvek novosti. Znači, da se ne vraćam u istorijat mnogo, spomenut ću samo Subovsku, spomenut ću Kasarnu Vojvoda Živojin Mišić koje su završene, evo sad se radi novo naselje, i projekat gde je grad konkurisao, jer ne može drugačije kod ministarstva, to je nova šesta škola u Brđanima i obdanište, sredstva su bukvalno odobrena i ta investicija ide. Toplana je dala svoj doprinos u projektu, ide na rešenju i normalno pripremit će i deo nabavke, tako da ostaje gradskoj upravi da... Gospodine Gagiću, kada dođete do nove šeste škole, dakle do Magdalenića Šanca, kako se to tamo tako zove, taj deo, tako, između Radničke i ulice Kneza Miloša, dakle vi ste došli na vrh jednog oboda grada i to je, dakle, da kažemo, svetlo na kraju tunela za sve ljude koji tamo žive, za individualna domaćinstva koja će moći dalje da se... Kako je raspoloženje tu? To ako bude zainteresovanima, mi smo, evo, znači kad su kontenerske gasne kotlarnice, bukvalno
da kažem, na neki način gađamo to da će biti 30-40% eksploatacije samo kapaciteta, jer ona možda greje negde oko preko 20.000 kvadrata, škola i obdanište budu do 7-8.000, pa znači isplatno je, a rešavamo, znači oslobađamo se i mazuta gore i ložulja u obdaništu, a mazut je u 600 škole. Znači, neki pun doprinos dajemo u tom delu. E sad, normalno, ako se individualna gazdinstva budu zainteresovana, tu smo, na raspolaganju smo i mislim, kad se to postavi, da ćemo izvršiti jednu ekspanzivnu, što kaže, izaćemo na kampanju, izaćemo i na televizije, i napred, i sa flajerima, i tako dalje. Da. I po završetku ove grejne sezone mi to svakako pripremamo i spremni smo to radimo. Dakle, po vašim rečima, koliko možemo da zaključimo, izvesno je da ćemo se od sledeće zimske zone 2024-2025. godine grejati, dakle, na prirodni gas, a ne na komprimovan gas. Tako je. I to su zaista značajne, pre svega značajne uštede i ono, ali ja da kažem, ajde da uštede zanemarimo, treba da kažemo da je osnovno, zaista će biti smanjeno aerozagađenje. To ćemo svakako videti po nekim menim uređajima. Ili da možemo tako da kažemo zapravo da je to plana bar posljednjih nekoliko godina učinila sve na smanjenju aerozagađenja. Pa evo, mi smo gledali, znači, kad je vojska i Zavod za javno zdravlje da ispituje tu aerozagađenje i tako dalje, i u samoj Suboborskoj ima znatno smanjenje. Tako da... Sve govori, podaci sve govore. Kad ste pomenuli Suboborsku, ona je predviđena za rekonstrukciju, dakle za totalnu rekonstrukciju, pretpostavljam da ćete vi biti u tom delu angažovani ako bude bilo kakve potrebe. Normalno. Tu vam je preko, znači, s jedne strane je škola, druga osnovna škola, tu je obdanište, tu je pošta, preko puta elektrodistribucija. Da, jer ali smo najviše... Distribucija greje na struju i dalje ili ostaje tako. Pa... Nema raspoloženja iz distribucije da sarađuju sa tobom. Oni znaju, utravili smo njih uslove za ovo, nisu, verovatno ne razmišljaju, oni bar imaju struje dovoljne, tako dalje. Kad smo se ovo spominjali, tu su i ove dve zgrade koje se grejali na ugalj. Znači, značajan broj kotlarnica je ugašen. Kada ste pomenuli te dve zgrade, evo upravo smo dobili pre, ne znam, jutros negde pola sata pre početka ove emisije, par porodica u jednoj od te dve zgrade, ne znam koja je preko puta elektrodistribucije, kažu da im je loše grejanje sada nego kada je bilo na... Pa, vidite kako grejanje funkcioniše. Ovde je to dosta automatizovano. Može se i povećati. I normalno da ćemo raditi na tome, ali onda mora biti adekvatno. Ne možemo gledati sad stvari možemo, nije to sad da će nama neka mnogo veća sredstva. Većina je navikla na te tople radijatore. Bitno je da mi obezbedimo temperaturu u zgradama 20 plus minus 1. A verujte mi, gde god smo išli da proveravamo, retko da je ispod 23. E sad, kako funkcioniše jedno grejanje, kako drugo. Ovde to uspevamo, znači, stalnim dotokom i tako dalje, a kad je gore na ugalj rađeno, tu se... Ne štedi nic, jel tako? Pa ne samo da se ne štedi, nego to je drugi način, to dogreje radijator i vreo, nema to šanse, pa onda loži ponovo, tako dalje, tako dalje. Ovde se obezbeđuje jedan kontinuitet. I ja sam, ne da sam spreman, znači merili smo i tamo, i po Kolubari, i bilo gde, znači, bukvalno nigde ispod 21 stepen nismo našli. I to je zapravo po propisu. I čak i neki moji prijatelji kažu, mene ne interesuje ambijentalna temperatura, ni utisak, ja hoću da mi radijator bude topan. Pa odluka ne kaže topan radijator, nego kaže temperatura obezbeđena u gradu. Dobro. E, sada da se vratimo na ono pitanje o kom smo počeli da razgovaramo, pa ste naravno nastavili ono što smo zaista i trebali da kažemo. Dakle, ogrevalo se sunce, rekao sam već ove zime, nešto je toplije bilo, pretpostavljam da su ostvarene zanimljive uštede. Pa jeste, između 10 i 15% sigurno je svakog meseca sem januar. Januar je bio negde oko 3 stepena prosečna temperatura, prošle godine je bila 5. I ta dva stepena dosta odvuku, što kaže. Znači, jedino januari, ta su bili
računi veći nego što su, i tu smo imali i reklamacija koje imamo, tako dalje, ali isto ono što je interesantno s obzirom na Novu godinu i šta je... Te praznike, da. Prvo nismo mogli čitati 31. nego čitano 29. tako da je 29. 30. i 31. ušao u januarski račun, pa je za Novu godinu, pa za Božić, pa za Srpsku Novu godinu smo na 24-časovno grejanje, tako da januar je zaista u odnosu na druge mesece bio skuplji. Jeste. Dobro, to znam, to znam iz sopstvenog iskustva, pa. Svakako. Sada Džačari odmaraju, ali dimničarska služba koja je to plana osnovala prošle godine, pretprošle godine, ako se ne varam, tako, vi ćete mi ispraviti, svakako radi. Kakvi su efekti od toplaninih od Džačara, bar kad su počeli? Služba radi od početka prošle godine, rade oni i u ovom periodu po pozivu, i ja bi opet iskoristio priliku, kad sam već tu, znači i naše građane i upravnike stambenih zajednica i svakako i vlasnike privrednih subjekata koji se greju na čvrste ili neka druga goriva uopšte, da nam se obrate, stojimo na raspolaganju i znači za završetkom grejne sezone dimničari nastupaju u punom kapacitetu. Ove godine smo planirali malo da tu službu plaćamo, zadovoljni smo onako kako je to rađeno prošle godine, i nadamo se sada će biti sve bolje i bolje. Valja reći to da čisti dimnjaci znače i to takođe utiče na smanjenje aerozagađenja. Pa kako da ne? Evo, imali smo u toku zime da idemo, da je skoro nemoguće da izlazi čađ, da izlazi sve ostalo. Posle intervencije, to je, da ne kažem, zaista minorno, mnogo bolje. E sad, nije prijatno pitanje, kada evo, sami ste pomenuli da su računi, januarski računi za grejanje bili znatno skuplji, više objasnili ste zbog čega je to tako, ali kakvi smo platiše? Plaćamo redovno, jel smanjeni su dugovi prema toplani od strane, predstavlja mi se na fizička lica? Pa dugovi... Jeste utuživali koga? Da li postoje ta utuženja? Utuženja, nažalost, idu da bi izbjegli zastaralost, tako dalje, ali pre svakog utuženja mi šaljemo opomene, sačekamo, i ono što je veoma bitno i što je većina iskoristila, omogućavamo reprogram uz uslovan otpis kamate, ili ako se plati odjednom uz otpis kamate, normalno za sve ono što već nije utuženo i gde nisu presude, tu ne možemo mi delovati. Da utičete, da. Mislim, kod utuženja možemo ako presude nisu, ako su presude donete, tu ne možemo ništa otpisivati, to je to. Ali se može to izbeći sad, kažem, raspoloženje sa naše strane zaista postoji. Ja mogu da kažem da smo imali baš u proteklom mesecu lep broj reprograma. Dakle, ljudi su zainteresovani da rešavaju svoje dugove i na ovaj zaista povoljni način. Evo i za kraj našeg razgovora, sezona grejanja još svakako nije završena, još je to plana da radi onoliko koliko treba da radi, ali neki vaš osjećaj, ste zadovoljni kako je sve to prošlo i kako prolazi kada je ovogodišnja i sezona grejanja u pitanju? Normalno da smo zadovoljni. Ja kažem, evo, bilo je i dosta reklamacije, a to kad kažem dosta, to je 50-60 za grejnu sezonu nezadovoljnih korisnika, bilo je zgrada gde eventualno bilo pregrevanje i to iz razno raznih nerešenih, što ćemo pokušati i što sam ja i obećao u toku van sezone da se reši letos, to su mogućnosti, a što se tiče ostalo, znači ipak je to veoma mali broj korisnika koji se žali u odnosu na 5000, ako imate 50-60 žalbi, to je ništa. Ja se opet njima izvinjavam što je tako, ali pokušat ćemo leto da rešimo sve što može. Gospodine Gagiću, hvala vam puno na učešću u jutarnjem programu, hvala vam na informacijama koje ste nam pružili i svakako gledat ćemo vas kada počne grejna sezona i da čujemo da li ćemo se grejati još uvek na komprimovani i na prirodni gas. Od vas to ne zavisi, ali vi ste nam rekli da će to tako biti. To je prema mojim saznanjima.